Počela je druga sezona jedne od najpopularnijih serija na ovim prostorima. U pitanju je serija Besa. Slogan druge sezone koju imate prilike da pratite na Prvoj televiziji, naravno, je Porodica je sve. I situacija se već u prvim sezonama znatno zakomplikovala. Šta nas očekuje u novoj sezoni, kakvu su saradnju imali sa kolegama iz regiona. Danas razgovaram sa Milošem Timotijevićem i iliti inspektorom Kocijem, naravno, i stunt rediteljem Slavišom Ivanovićem. Dobar dan, gospodo, i dobrodošli u 150 minuta. Bolje vas našli. Ajde da počnemo od jedne vrlo interesantne situacije. Prvi put, čini mi se da je prvi put ova tema obrađena na jedan vrlo kompleksan način. Zapravo se priča o nekom svetu u kojem realno niko ne bi želeo da se nađe. Miloše, mislim, ti si glavni, ajde da kažemo, jedan od glavnih aktera. Kako tebi izgleda to? Pa, zašto je Besa tako zanimljiva i zašto ljudi toliko vole da gledaju? Upravo to što se ne bavi samo miljeom kojim se bavi. Znači, nije to samo taj kriminalni milje, već se fokusira na upravo na to, ovo što je prva sezona je bila šta bi sve učinio da zaštitiš svoju porodicu, a druga je porodica je sve. Jer negde su međuljudski odnosi tu ključ i melodramski taj, pogotovo u drugoj sezoni, taj melodramski sloj daleko izraženiji. Tako da, to je ono što mislim da će publiku, ono što kažu ljudi, zakucati za male ekrane. A svakako, niko ne želi, mislim, ko god živi ovakvim životom, niko ne želi da ima posla ni sa Interpolom, ni sa policijom, ni sa narkomafijom ili bilo kakim drugim. To je naravno. Mislim, mi nekako tu, zato negde to nas interesuje, filmadžija, još od davnih dana, od 70. kad je to krenulo, onako precizno da se obrađuje. Upravo je to negde priča zašto je nama to sve interesantno. Zato što su te negde ti ljudi uzbudljivi, interesantni, žive tako na ivici, zato su ti likovi toliko uzbudljivi, interesantni i za igranje, i za rad, i za sve. Čini mi se da i ta krimi tema, nama, gledam po Mašanu Lekiću koji postiže neverovatnu gledanost kod nas na televiziji, kada je publika u pitanju, i čini mi se da taj odnos između dva naroda koji nekako je uvek na dva tasa i samo gledamo gde će da prevagne, čini mi se da je tema sama po sebi osetljiva, jer je u pitanju i Besa, između ostalog, zakletva da će se neko osvetiti i tako dalje i tako dalje. Ne, Besa je u stvari data reč koja se brani životom. Ali, da, mislim, ima tu kad daš Besu da ćeš se osvetiti, to onda druga priča. Ali to nekako daješ sebi, a ne drugima. To je, mislim, jeste osetljiva tema, ali s druge strane prilika i da se stvari nekako malo približe i da se približe ljudi jedni drugima. Jer mi smo jako dobro sarađivali na setu. Nijednog trenutka nismo imali nijedan problem, nismo imali za dve sezone. Kad pričamo o problemima, Siniša, ja sam... Slaviša. Slaviša, izvini, molim te. Slaviša, kad smo počeli, pre nego što smo se uključili u emisiju, pričali smo o koreografiji koja se odavno sad već koristi u filmskoj industriji, a čini mi se da kod nas kinematografija dobija sve više na težini kada su te akcione scene u pitanju. Dobija na budžetu. A dobija na budžetu, da, prvenstveno na budžetu. Šala mala. U stvari nije. Kada nam produkcija da više prostora da nešto uvežbamo, samim tim što se nešto više puta ponavlja, postaje savršenije i bolje. Sada kada režiser zatraži jednu veliku koreografiju, ona treba mnogo puta da se vežba. Kako to izgleda? Kaskaderi među sobom prvo podele po scenariju pozicije, naprave koreografiju i onda posle to implementiraju na glumce. Mi smo recimo imali letos jednu probu sa baš Milošem Rašom i na našem poligonu gde smo doveli... Mislim da baš imamo jednu scenu, imamo pokrivalicu upravo koja se tiče Miloša, koji ste, ako se ne varam, to je, zahvaljujući vama smo dobili tu pokrivalicu. Miloš, ja mislim, u pitanju. Zamolit ću režiju da to pusti dok pričaš, izvinim. Vidimo, ja to nisam video, volio bih da vidim to. Evo, odlično. Ovde vam je ekran, a Slaviša, nastavi, molim te, zanimljamo što se dešava. I onda kada krene to prenošenje, da, to je na našem poligonu, sad sam to spomenuo. Kada je sad opet koreografija, sami tim zavisi u scenariju. Ono što sam rekao, ne možemo mi, vraćam se na prvu sezonu, da od jednog čoveka kao što je Uroš, koji je totalni civil i silom neprilika se nalazi u tom svetu, kao postoje ninja ubica, trči po plafonu. Prosto to je nemoguće. To može da se napravi od jednog inspektora koji je prošao neke ozbiljne obuke na akademijama, visokim školama, pa može od njega da se napravi super junak. E, naspram skripta i svega ostalog, to je scenarija, mi implementiramo to na glumce i samim vežbanjem se dostiže
savršenstvo. Spomenuo si budžet na samom početku razgovora i zapravo si otkrio jedan kuriozitet, ako mogu tako da kažem, a to je da je snimljena scena sudara automobila na mostu, što se inače vrlo retko radi. Pa inače se izbegava. Uzor tome najčešće scena iz filma Borov identitet, gde on vozi se sa, da mu beše žena ili devojka u autu, snajper pogađa, oni sleću sa mosta. Samo izvođenje takve akcije komplikovano za pripremu, zato što mora da obezbedite od desetine ronilaca do specijalnih dizalica, do čeličnih mreža, to ako ostaje čovjek u automobilu. Ako se raskadrira, onda opet postoji. Mi smo, prva ideja bila da se to u Estoniji snimi na jednom putu blizu Litice, pa da se raskadrira i tako dalje. Međutim, naš režiser za taj segment, Igor Stojmenov, je opčinjen tom scenom na mostu, ako postoji mogućnost, i onda smo tako sedeli i razmišljali kako da ne, pošto smo opet, kažem, u Estoniji, sve nam je ograničeno, jer ja ovde imam u Srbiji sve što mi treba, a tamo opet moram u saradnji sa lokalnim kolegama, kaskaderima, da izorganizujem i iznađem i opremim, da kažem, samo tu scenu sa svim specijalnom zaštitnom opremom. Tako da je bilo jako komplikovano, ali eto, napravili smo, ja mislim, sjajan posao uz moje kolege dublera Marka Vasiljevića i Marka, zaboravio sam prezime. Obojica su Marka Joksimovića. Marka Joksimovića, i odradili smo super posao, imali smo tamo i probe. Opet, kažem, produkcija nam je obezbedila dovoljno vremena. Zahvaljujem se također, eto je Mileni Džambasović, koja je imala sluha da taj kuriozitet od scene pretočimo u realnost. Došli smo tamo malo ranije pre snimanja, imali smo 4-5 dana probe, sve smo to doveli do savršenstva, izvodili smo scenu na najbolji mogući bezbednostni način. Niko nije povređen za vreme snimanja, to je što najbitnije. Tako je, nokat nije zafalio nikome. Nije bilo ko u scenama sa Jackie Chanom, gde on ostane bez pola ruke pa ga posle sastavljaju. Dobro, to je dobra vest. Miloše, spomenuo si malo pre saradnju sa kolegama iz Albanije. Da li si već imao priliku da sarađuješ sa nekim od njih ili ste se zapravo na scenama prvi put susretali? Kako izgleda ta saradnja? Ja sam u prvoj sezoni sarađivao sa nekolicinom njih, sa Arbenom, sa Maturim, kako se zove, bože, igra Skendera, ne mogu da se setim sad trenutno. Imao sam par scena sa njima, ali međutim u ovoj sezoni sam baš dosta scena imao sa njima. Sad, evo, od sledeće epizode moj lik silazi u Crnu Goru, pa ćete vidjeti šta će da se desi. Čak si nam je otkrio nešto. Ja sam hteo da izbjegnem pitanje šta će se desiti u ovoj sezoni. Pa ja, samo zato što u drugoj epizodi on kaže ja moram da idem dole. Znači, bilo je jasno. Čekaj, imam još jedno pitanje. Kad si već počeo da pričaš tako, možda uhutim talas. U ovoj sezoni imaš tri nove koleginice. Da. Partnerke, da. Partnerke, da. Hana je bila jedna u prvoj sezoni, a u drugoj sezoni zapravo imaš Milicu Zarić, Katarinu Čas i Minu Softić. Tako je, Mina Softić i Katarina Čas igraju koleginice, a Milica igram suprugu. Tako da, da, Petrit je okružen ženama u ovoj sezoni na neki način. S jedne strane, a s druge strane ima neki drugi put. Spomenuo si Arbena Bajraktaraja i nekako čini mi se, neću mi zameriti kada uporedim vas dvojicu, imate vrlo karakterističnu fizionomiju. Ti nekako uvek upadneš u taj lik, da li je film ili serija, nekoga ko je opasan. Bez obzira da li je pozitivna ili negativna strana, ne znam da li me razumeš, kao lik u ogledalo. Neki put si negativac, a neki put si pozitivac, ali je to vrlo, vrlo izraženo. Čini mi se da i on čovjek po svojoj fizionomiji nekako kao da ste se preklopili u istoj seriji na isto mesto. Dardan, Petrit i Uroš, i zato je to dobar scenarij u Besi, jesu nekako različite strane istog Novčića. I to je ono što je zanimljivo i ta sudbina koja ih je povezala u jednom trenutku, svu trojicu uvezala. To je okosnica i prve, pogotovo prve, ali sad i druge sezone. Tako da, to jeste, mislim, ja opasan, mislim, zna me, Slaviša me zna tolike godine. Ne, ja pričam o tvojoj glumi. To je zbog opasača.
To je zbog upasača. Jeste. Ne, pa ne, znaš kako, stvari fizionomije i nekako i televizija i film su vizualne umetnosti i dosta je bitno i kako izgledaš i sve ostalo. I onda je to negde ključna stvar, jer mislim, bio bi čudan reditelj kad bi mene pozvao da igram neki lirski baš lik do kraja. Slušaj, Vincent Cassel je dobar primjer, znaš, možda treba da... Ali on ima vrlo specifično lice. Šalim se sa tom, naravno. Ne, Bože, sad čujem, naravno. Pošto onaj čovjek igra i psihopata, onda posle toga igra u ljubavnom filmu i ti kao očekujem da... Ali to je Vincent Cassel. Da, ali čekaj, pa dobro, vidi, ja te sad poredim s razlogom. Hvala ti, hvala ti. Ja bi ti sjajan psihopata, verujem. Kao da nisam već igrao to. Kao da to više nije. Slaviša, reci mi, da li si imao, recimo, kad pričamo o saradnji sa kolegama iz Albanije, pretpostavljam da su i oni učestvovali u nekim od tih akcionih scena koje su zahtevale koreografiju. Da li imaš od njih feedback, da li imaš povratnu informaciju, da li su već radili to na terenu, da li su imali prilike da rade na taj način? I kakva je bila saradnja uopšte? Pa recimo, evo baš sada u prve dve epizode što je već prikazano, kada baš sam ja lično bio upucan od strane njih. Pa imali smo lepu saradnju, profesionalno slušaju šta se predloži, daju neki svoj doprinos tome i da vam kažem, nešto sada da smo preterano ulazili u neko međusobno propitivanje, držali smo se scenarije, radili smo, kažem, odlični su profesionalci, jako je zadovoljstvo snimati sa njima i radite, ali ono što mene jako opčinilo je toliko koliko oni lako uđu u taj psihostanje. Recimo, zaboravio sam, Tristana je on igrao. A, Tristan Gezim? Da. Gezim Džerom. Jedan glumac, da ga vidim na ulici, pobegu bi s druge strane ulice. A ovako, kada sedim u cateringu, čovjek se smeje, super, ali kako lako uđu u te... Ili vidiš šta ti pričam? Evo, čovjek je upravo opisao tvoje stanje, tvoje glumačko stanje na sceni. To su stvari kanalisanja, to su tajne koje se ne otkrivaju nikom. Da, zapravo je bio kompliment... Pojede malo džumbira. Hvala ti, naravno. Dobro, možemo da očekujemo još neku scenu kao što je, recimo, sad si spomenuo to sudar na mostu. Da li možemo da očekujemo neku... Pa mislim da je to najkompleksnije. Pa ne toliko kompleksno, ali da li možemo da očekujemo još neku... Ima još akcije, ima. Biće do kraja. Ima još akcije, da. Bilo je. Dosta zanimljivih scena. Da li radiš obuku sa glumcima? Uvijek se setim, naravno, Otpisanih i drugih serijala gde se koristi Luger, pa onda kad puce oni kao da izbacuju metak iz cevi pa radi s pištolj. Da li se radi ta vrsta obuke sa glumcima? Na kraju krajeva sada smo imali situaciju sa Alekom Baldwinom koji je, nažalost, upucao osobu na setu. To je baš ovako jedno loše dešavanje. Naravno da se radi, kod nas postoje na filmu sertifikovani oružari koji se bave i onda oni kao neko ko ima dozvole za rad sa civilima. Znači, to ne može da bude službeno lice koje je otišlo sa posla, uzelo neplaćeni odmor i obučava filmske radnike posle. To mora bude čovjek koji ima iza sebe mnogo filmova i da održi obuku. Onda ja kao stand koordinator dođem i uobličim tako nešto. Sada desi se da može da trza ovako kada ispaljujete iz Magnuma 44. Sigurno neće stojati koliko god da ste jaki, mora. Ali za neke druge pištolje, automatike ili poluautomatike, naravno se neće desiti. Tako da postoje obuke. Mi recimo u praktiku, evo sad ovih dana upravo finalizujemo dogovor, pošto već neki 20 godina sarađujemo sa Fakultetom dramskih umetnosti u Beogradu. Sada ćemo to i da obličimo između Srpske kaskadarske asocijacije i FDU kao institucije, da držimo obuke predavanja, da nam se pridruže mladi glumci koji su već diplomirali na obukama. Čak imamo u planu da radimo i obuke za akcionog glumca, tako da pomognemo malo i tu stranu medalje da se i glumci više edukuju i da budu spremni za tako nešto. Nisu svi nadareni kao ove starije generacije koje su volile da se mimo fakulteta... Ali ja sam negde pročitao da zapravo da li si ti izjavio ili Hana da su vam uzor bili Mulder i Scully. Da, u tom nekom odnosu muško-ženskom, da, koji je stalno kao tinja, u nekom je latentnom nivou, nikad ne znaš da li će da pređe na drugu stranu, ali nikad ne pređe na drugu stranu. I to, negde smo to mi u prvoj sezoni i tako... I to se i vidi. Pa ja mislim da se vidi, da. Ja mislim da se vidi da smo uspjeli.
Vidi se, postigli ste. Veruj mi, vidi se. Gospodo, hvala vam mnogo. Hvala vam na gostovanju 150 minuta. Želim vam mnogo sreće sa drugom sezonom. Prva je bila, naravno, bestseller ili hit, kako god. Nadam se da će drugo biti još bolja. Bila je nešto novo, definitivno. Definitivno, a evo sad čujemo da uvodite i ovde nove standarde, tako da ja sam siguran da će to biti apsolutni hit među serijama. Hvala još jedan put na vremenu koje ste izdvojili. Hvala.